Ponosan što počinjemo izgradnju potpuno novih kapaciteta za proizvodnju, punjenje i proizvodnju vakcina. I to govori nekoliko stvari o nama i onome šta ćemo imati u budućnosti. To je velika stvar i za Beograd, zato i hvala beogradskim čelnicima koji pomažu da svi infrastrukturni radovi budu obavljeni na vreme i kvalitetno, kako bismo što pre mogli da privedemo ovaj prostor ovde nameni. A ponosan sam zato što smo od nekoga ko čeka da drugi rešavaju probleme i koji bi bili uvek na začelju, iščekujući nečiju pomoć ili nečiju milostinju, zajedno sa našim kineskim i emiratskim partnerima pokušali i čini nam se uspevamo da rešavamo i deo regionalnih i deo globalnih problema, a ne samo svojih. Drznuli smo se da budemo hrabri, da budemo odgovorni, da budemo ozbiljni, ali da visoko podižemo lestvicu, da kažemo sebi da ne moramo da čekamo na tuđe vakcine, da možemo da imamo srpsku fabriku vakcina. I kao što smo pre ne mnogo vremena dali zadatak našim ljudima da počnu da rade na četvorovalentnoj vakcini protiv gripa, tako danas počinjemo radove na izgradnji nove srpske fabrike vakcina ovde u Zemunu, a tim proizvodom snabdevaćemo ne samo Srbiju, već i mnoge zemlje regiona, mnoge zemlje Evrope i verujem da ćemo uspeti da spasemo i sačuvamo mnogo života.